Ako je nedavnom posebnom sednicom Skupštine Srbije o Kosovu još jednom potvrđeno ono što Beograd neće, ako se odavno zna šta je to što Priština jedino hoće, kakvom to diplomatskom akrobatikom međunarodna zajednica namerava da ubrzano isposluje sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa dve strane. To je jedno od centralnih pitanja za novinara Nenada Šebeka, gosta Fonetovog serijala Kvaka 23. U uvodnom prilogu naše urednice Tamare Skroza o skupštinskoj debati i namerama Aleksandra Vučića kada je Kosovo u pitanju govore Dragiša Mijačić iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 35 i Srđan Hercigonja iz Beogradskog centra za bezbednosnu politiku. Kao i uvek, emisiju Kvaka 23 možete gledati u nedelju u programima i emisijama 30-ak lokalnih televizijskih stanica na portalu kvaka23.rs i na istoimenom YouTube kanalu. Možete ih slušati u podcast verziji na portalu fonet.rs i nalozima Foneta na društvenim mrežama Facebook i Twitter. Vidimo se u nedelju.